Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo da vidim da li će uspeti baterija i svetlost dnevna koju još uvek koliko toliko imam. Da snimim još jedan video. Ovaj video sam nameravala da snimim. Eto, meni se inspiracija javlja u totalno nepredvidivim trenucima kada ni sama nisam blizu ni olovke, ni papira, ni telefona, kad kuvam kafu, kad perem sudove, kad sam u WC-u, kad se tuširam, kad spavam, pa usred noći mi nešto dune, na taj način mi dolazi inspiracija i koliko puta sam propustila da snimim dobra videa, samo to što sam rekla, ma upamtit ću, i naravno nisam upamtila, i ko zna zašto je to dobro, pa nisam ni snimila ta videa koje sam nameravala, ali evo sad, ovaj video, eto, došao mi je, pao mi je na pamet da ga snimim zato što sam kuvala kafu i shvatila sam da sam promenila jednu naviku koju sam imala jako dugo i koja je onako meni pokazala samo koliko sam ja promenila sama sebe, koliko sam promenila očekivanja svoja od drugih ljudi, očekivanja poklanjanja pažnje. To jest, tog očekivanja da drugi ljudi poklanjaju pažnju meni, da poklanjaju pažnju mom prisustvu, da mi poklanjaju ljubav tim nekim gestom. I sad ću vam reći zašto baš kafa. Mene kafa onako baš veže za mnoge situacije i prva knjiga koju sam ja htjela da napišem i koju sam počela da napišem je bila vezana za kafu, to jest za ono što je mene vezivalo za šolju kafe, zato se i sa stranica zove jedna šolja motivacije. Nekako sve situacije koje sam prolazila, svuda je tu negde bila kafa i naučena sam da kafa pomaže, mislim, tako je bilo u mojoj porodici, da uvek pomaže i u najstresnijim situacijama i u najlepšim situacijama, ajde mi da sedemo da popijemo kafu. Ako hoćemo da se opustimo, ajde da sedemo popijemo kafu. Ako hoćemo da se smirimo, ajde da popijemo kafu. Ako častimo za nešto, ajde može stavi jednu kafu. I nekako me sve vezivalo za kafu i tu prvu knjigu koju sam htjela, to jest počela da pišem jako, da kažem, rano u onako mladim godinicama. Bio je naziv knjige povezan sa kafom. Tako da i sad ova moja spoznaja, znam da ste se možda smorili sad ono što 3 minuta pričamo o kafi, ali ova moja spoznaja je nešto što je povezano sa mojom navikom koju sam imala za to ispijanje kafe. Ovo što ću sad ispričati ima veze sa svim stvarima koje ste mislili da nikako ne možete da obavite sami. Znači, za stvari za koje ste mislili da nikada ne možete da obavite sami, da vam je uvek potreban neko da bi nešto drugo obavili, da bi nešto bitno obavili ili da bi nešto uradili ili da bi sebi poklonili vreme ili da bi sami sebe opustili ili da bi dali sebi dozvolu da se opustite, nekako ovo ima veze sa svim tim stvarima. Ja nikada nisam mogla ranije nikada nisam mogla da popijem kafu sama. Nikada. Ja sam smatrala da je samoća najveća onog trenutka kada bi trebala da se popije kafa. I da, pošto je samoća nešto čega sam se oduvek plašila, jer sam odrasla u velikoj porodici koja se totalno raspala, uvek sam pokušavala da prigrlim druge ljude uz tu kafu. Da prigrlim svakoga koji je u mom životu uz kafu. I ako pozovem nekoga da popričam sa nekim, nikada nisam govorila e, ajde da se vidimo, da popričamo, idemo na piće, nego idemo na kafu. Makar ti ne popio kafu, idemo na kafu. I ja stvarno nikada nisam mogla da popijem kafu sama. Ako nije bila osoba u blizini sa kojom ja mogu da popijem kafu i koja želi da je popije, ja nisam dozvoljavala sebi da spustim guzicu, nego sam ceo Božji dan radila i ceo Božji dan sam pokušavala, ajde da uradim malo ovo, ajde da uradim malo ovo, sve želim da uradim odjednom. Moj izgovor da odmorim je bilo samo prisustvo druge osobe koja želi kafu i onda sam ja sebi dozvoljavala da i ja isto sednem i da popijem kafu.
Znači, takve sam banalne, te takve banalne stvari govore u stvari o celom vašem životu. I kada sam pre neki dan sebi kuvala kafu, samo sebi kuvala kafu, nikome drugome, samo sebi, to je za mene bilo ono nerealno, jer sada kada sam bila u inostranstvu i kada sam radila, bila sam prinuđena da pijem kafu sama, jer u periodu kad sam ja imala pauzu, nisu imali ljudi sa kojima ja mogu da popričam. Bila sam prinuđena da pijem kafu sama i u tom trenutku sam zapravo naučila šta znači pokloniti vreme samo sebi. Koliko god da sam ja mislila da ja sebi poklanjam vreme, da ja imam period lupam kada se našminkam, kada se sređujem, to za mene nije bio odmor. Za mene je odmor kada sedneš, kada sedneš, kada uzmeš tu šolju kafe i uzmeš svoju knjigu i čitaš 2 sata. To je za mene bio odmor, a ja takav odmor nikada sebi nisam dozvoljavala ukoliko nije bila osoba zbog koje ću napraviti izgovor da popijem kafu i da sednem i da popijem kafu i da odmorim. I onda sam shvatila, jeste 6 minuta pričam, onda sam shvatila da ja zapravo sama sebi ne dozvoljavam da živim samo uz pomoć te jedne kafe koju sam skuvala. Da ja sebi nisam dozvoljavala da živim. Da ja sebi nisam davala oduška ni za šta da uradim, jer je meni trebala potvrda nečija da je to ispravno. Nije bila poenta više u toj kafi, nego je bila poenta u tome da li je to ispravno i da li neko podržava to što želim ja da uradim i da li neko radi isto to što radim ja, pa ću onda ja sama, pa će mi onda biti lakše da uradim i ja to. Ako neko podržava, onda će mi biti lakše da ja to uradim i onda sam uvek, naravno, samo u društvu i ispijala te kafe. Samo u društvu ostalih ljudi koji su za to da se popije kafa. Znači, moj život je zavisio, shvatila sam na osnovu te jedne stvari, kad sam se osvrnula na sve, koliko god sam ja mislila da sam ja samostalna, ja nisam znala da budem samostalna, zato što sebi nisam pružala momente uživanja u toj samoći. Nego sam sebe uvek optuživala ako sama uživam u nečemu, jer sam naučila da sve moraš da deliš, sve moraš da deliš, zato što je bila puna kuća uvek i uvek je bilo ljudi i sada sam ostala sama. I kada se osvrnem, onda sam sama sebe optuživala. Zašto sam sela? Zašto sam popila kafu? Nema niko sa mnom da popije kafu, nema niko sa mnom da podeli neku reč. I shvatila sam da sam se prema celom životu svom u tom periodu samoće ophodila kao da sam sama svoj rob. Kao da sam sama svoj rob. Ja znam da traje ovo sad, evo sad 8 minuta, ali da li vi shvatate koliko mi sami sebe optužujemo? Koliko sami sebe optužujemo kada pokušavamo da uradimo nešto sami i kada nemamo tuđu podršku jer mislimo da stvarno nešto nije kako treba ako neko nije sa nama da učestvuje u svemu tome. Jel shvatate? I onda sam sama sebe zapitala kako je moguće? Pa ja mogu sve sama. Ja mogu sama da uživam, ja mogu sama da popijem kafu, ja mogu sama da uspem. Zato sam govorila u onim videima, sitnice koje vi radite svaki dan govore o vašem životu. Zato sam rekla, način na koji perete zube govori o vašem životu. Mene je samo jedna šolja kafe navela da razmislim o tome i pokazala mi koliko ja jesam napredovala. Ja zaista nisam neko ko uživa u samoći i ko voli da bude sam. Ne volim. Ali sam navikla da ako nema nikoga oko mene. Naravno da ću da naučim da uživam sama i da ću da naučim da uživam u toj šolji kafe sama, bez jednog zvuka i bez muzike i bez televizije, bez ikoga, samo sa mojom Suki koja ćuti i hrče i ona ne progovara, ne pije kafu, ali navikla sam da mogu sve sama, da mogu i da uživam sama, da se zabavim sama, da mogu da posetim određene radnje sama, da eto, setila sam se toga,
Mene je bilo sramota da uđem sama na kafu, da popijem kafu u kafiću, ali vi shvatate. Mene je bilo sramota, zato što sam razmišljala, a svi će da vide da sam ja ušla sama. Bilo mi je glupo da sama odem kod lekara, da sama odem ovo nešto, sam kao ja, meni treba pratnja, ali prosto to su neke stvari urezane u meni da ja moram apsolutno svaki segment i svaki deo svog života i patnje i sreće da delim sa nekima, ne moram. Zato što je ono što ja imam u sebi bitno samo za mene. Ne moram da pokažem drugima svojim delima da ja patim ako idem kod doktora, da vodim nekoga za sobom kod doktora, nekoga za sobom da mi izabere cipele, nekoga za sobom da mi kupi maskaru, nekoga za sobom da me odvede u grad. Ja sam bila zavisna osoba od tuđih pojava. Sada nisam. I to mi je pokazala jedna šolja kafe. Zato hoću da ohrabrim sve vas koji jeste sami i koji se optužujete i osuđujete sami sebe i gledate kako ljudi žive savršene veze i kako žive u velikim porodicama skladno i kako su vas svi odbacili i ko zna sa kakvim problemima se borite, a i dalje niste dozvolili sebi da sednete i da popijete šolju kafe na miru sami i da uživate u toj šolji kafe. Možete sami. Možete sami. Možete sve sami. Možete da uspete sami. Možete da uspete bez ičije pomoći. Možete da promenite ceo život sami. Možete da promenite život drugih ljudi sami. Niko vam ne treba za to. Niko ne treba da vas tapše po ramenu i da vam kaže, e sad možeš da skuvaš kafu, e sad bi mogla da opereš veš, e sad bi mogla da odeš tamo, e sad bi mogli da odemo ovde. Niko vama ne treba da vam dozvoli gde ćete, kad ćete i šta ćete da uradite. To je sve u vašoj glavi. To je sve u vašoj glavi. Zato što ste postali zavisni od tuđeg mišljenja, postali ste zavisni od tuđih dozvola. Da nešto uradite, da nešto izaberete. Da li ste svesni koliko ljudi više nema svoje mišljenje kada treba nešto da kupi, jer su navikli da im neko omalovažava to što su uradili. Da ljudi više nemaju svoje mišljenje i nemaju hrabrost, aj sad da lupam, da ofarbaju kosu. Da ofarbaju kosu. Znate li koliko sam ja komentara dobila za moju kosu, na šta liči moja kosa? Na šta ti liči ta boja? Koliko sam dobila prozivki na ulici, pljuvanja od majke i deteta malog. Samo sam prošla i nasmejala se. Ljudi, mi smo previše postali zavisni od tuđeg mišljenja. Da je meni stalo do mišljenja te osobe, ja bi trebala da se vratim i da kažem, pa da, ali zašto, gospođo? Pa zašto ne kažete tom vašem detetu? Pa znate, ali ovo je baš lepa boja kose. Ma ko sam ja da ubeđujem druge? Ja uživam u mojoj boji kose. Uživam kad sam sama ofarbala tu kosu. Uživam što sam sama sredila svoju kuću, što sam sama oprala svoje gaće. Uživam što sam sama skuvala sebi ručak i što ću sama da ga pojedem. Uživam. I niko ne treba da potvrdi da li ja smem ili ne smem to da uradi. Ili ne mora da mi potvrdi da li ja smem da sednem ili ne smem da sednem. Ne treba vam niko da bi napravili bilo kakav uspeh, niti pauzu da oladite malo od svih svojih problema. Niste svesni. Ako ima takvi, ja znam da ima mnogo žena posebno, koje su nesigurne, koje ne mogu da odu, ne žele da odu na piće same, ne žele da uđu u kafić ili u restoran koji im se dopada i da same odu na ručak. Da same odu i sebi da poruče 10 ćevapa kojim se jedu ćevapi, zato što su nesigurne, zato što se ne osjećaju dobro jer su same, zato što misle da svako gleda da li je neko sa njima, zato što se zna da ukoliko imaš nekoga, imaš nečiju podršku, opet nisi sam, jel tako? A ako si sam, šta? Onda si ranjiv, onda si glup, ili si debil, ili si neka frikuša, ili ne znam ja šta. Boli vas uvo. Da li ćete biti sami do kraja života? Ili ćete biti sami narednih par sati. Iskoristite to svoje vreme dok ste sami za sebe i uživajte u tom vremenu. I nemojte da okrivljujete sebe ni za jednu šolju kafe, ni ako ste popili 5 kafa za redom, ako tako volite i ako vam se tako dopada, tako i uradite.
ali znajte da možete sve sami. Da možete sve sami i da od velike podrške ne zavisi da li ćete vi uopšte uspeti. Tako da eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Ukoliko mislite da će pomoći i vašim prijateljima, ako ima neko koga ste vi pronašli u ovoj priči, a da treba da čuje ovakvu priču, podelite na svojim Facebook profilima ili podelite linkove gde mislite da je potrebno, lajkujte, komentarišite, lajkujte moju stranicu na Facebooku Jedna šolja motivacije Katica Đorđević. Imate grupu Zajednički put do uspeha na kojoj možete da delite apsolutno sve svoje priče, otvorena je grupa za svakoga i dobrodošao je svako sa svojim pričama. Onda moj profil Katica Đorđević, profil na Instagramu je katica.đorđević, novi kanal Katica Dream It Live It, nova stranica Katica Dream It Live It, imate sve linkove ispod. Zakazivanje konsultacija Katica, to jest Đorđević Katica @gmail.com, dole imate ispod sve informacije i to je to. Već sam izgubila svetlost. Vidimo se u nekom narednom videu koji će biti snimljen ovih dana. Eto, ćao!